Barbie, si ovu suknjicu nosila. Pozdrav za Tinu i Valentinu. Veštica, TikTokerka. Ćao! Pozdrav za Tinu i Valentinu i čekam vas u Nišu. Ćao ljudi, dobrodošli na moj kanal, ko me ne zna, ja sam Tina. Biću kratka, Valentina i ja mnogo volimo i podržavamo našu najpoznatiju tiktokericu Barbie Afriku. Inače, Barbie nas je sve pozvala u Novi Sad na karneval obrednih povorki, tako da kupila sam dve pozivnice, Valentini i meni. Pa idemo i mi obavezno. Ja iskreno i ne volim baš karneval, ne sviđa mi se ta scena, nastupi ta tako muzika, ali bit ću iskrena, idem zbog Barbie Afrike i ostalih tiktokera. Volim Barbie Afriku, ona mnogo zrači tom nekom pozitivnom energijom. Zrači lepotom i dobrotom i idem to da je kažem. Ljudi, ušli smo u halu, pogledajte kako je velika hala. Evo, Valentina je uzbuđena, vidjet će Barbie Afriku. Idemo da ju upoznamo. Evo ljudi, ja sam u mraku, sedim sa Valentinom. Barbie Afrika je pored nas, u blizini, ali je mrak, ništa se ne vidi. Gotov nastup, znači ne znam se da li sam se više smorila ili uspavala, ali očigledno ovo nije za mene. Tako da sad ćemo da vidimo Barbie Afriku. Jao ljudi, prelepa je. Znate kako se lijepo obukla. Ovo je naša Barbie Afrika, najlepša na Balkanu. Pozdrav za vlog. Pozdrav za vlog. Pa snimamo. Evo nas sa Barbie Afrikom, ljudi. Ćao ljudi, došli smo da se družimo, sada se slikamo i gledali smo zajedno program. Pogledajte ljudi kako je lijepa. Hvala puno. Hvala što si došla u Novi Sad, Barbie, predivna si. Moram češće da dolazimo. Moram češće da se viđamo, a i mi da dođemo u Niš. Obavezno, čekujem vas. Tako, ajde, jedan pozdrav za Tinu i Valentinu. Pozdrav za Tinu i Valentinu i čekam vas u Nišu. Hvala Barbie, dolazimo ove godine. Ajde sad jedna slika. Ajde. Hvala Barbie, predivna si, prava sva devojka. Vidimo se, bravo. Ćao, čao. Evo tiktokerke naše. Ćao, pozdrav za Tinu i Valentinu. I za naše pratioce na YouTube-u. Baš si lepa, jako. Hvala također. Ajde, gdje si Valentina? Kis, kis. Valentina, dođi. Pogledajte ljudi kako se provodimo. Evo da vam pokažem malu atmosferu. Hvala puno, hvala. Evo tu je i naša veštica, tiktokerka. Jao što si lepa, prelepa si uživo. Ajde Valentina da se uslikamo. Ajde, jedna slikica. Uzmi telefon, pali. Puno vas pozdravlja veštica. Ćao! Konju vas, ćao! Super. Hvala ti. E, evo da se uslikamo sa Lalić Milošem, tiktokerom najpoznatiji na Balkanu. Ćao, pozdrav za Tinu i Valentinu. Hvala, Miloše, sve najbolje. Hvala također. Vidimo se, brate. Ćao. Potpis, potpis. Ajde, potpis. Daj da ti pridružim kameru. Ja sam tvoj novi kanal. Diva. Hvala. Molim. Ooo, moram da pohvalim. Pogledajte ljudi. Ma, moj privezak, jao, divna si. Pa ti nas baš voliš. Da. Je li gotovo kanal? Tina. Samo Tina ili i Valentina? Tina, evo izvolite. E, sad bi mogli da idemo na neku kapicu. Pa još jednom pozdravljamo našu Barbaru Milenković. Zaista je predivna, divna i prelepa devojka. Evo, još jedan poljubac za nju. Dobila sam potpis od Barbie i Ančićke. Bravo, zaista je skup bio predivan. Eto, upoznali smo se i sa Barbie Afrikom i sa Ančićkom, Vešticom i Milošem Lalićem. Tako da pozdravljam ovim putem i naše tiktokere balkanske.
eto, svi smo se i slikali. I oni sa nama, i mi sa njima, i panovi sa nama, i panovi sa njima. Baš je bilo lijepo. Super smo se proveli, volim zaista. Te, Barbie! I sad smo došli malo u naš Novi Sad, ispred promenade. Idemo nešto da jedemo. Vrlo smo gladne. Htjela sam samo da kažem da je Barbie Afrika zaista jedna predivna devojka koja se uopšte ne folira. Zaista je super lik. Znači, čim nas je vidjela, odmah je rekla: wow, Tina i Valentina, pa ja vas znam, vi ste poznate youtuberke. Tako da po tome se vidi da se devojka ne folira i stvarno je super, svaka je čast. Još jedan pozdrav za nju. Ljudi, ako se neko snima za YouTube, za TikTok, ako neko igra, ako je neko lijep, podržite, nemojte odmah. Evo, Barbie si ovu suknjicu nosila. A sad idemo, evo je suknjica, tako da Valentina hoće sad da kupi suknjicu koju si ti nosila. A evo ga i prsluk koji je Barbie nosila, tako da morat ću i ovaj prsluk sada da kupim. Samo još da se ofarbam u plavo. E, kao po običaju, sele smo u kineski restoran, ja jedem kari pirinač, neko povrće i piletinu. Šta si ti, Valentina, naručila? Šta još? Piletina. Riđa sebe. Bravo, baš je lijepo. Sad ćemo Valentina i ja da jedemo, da uživamo, a vi ako ste novi, subscribe-ite se na naš kanal, bacite jedan like i podržite nas. I vidimo se. Ćao! Ćao! Jao, šta vas je? Jao, ajde jedan za vlog, slikanje. Ajde. Ajde jedan slik ovakvu kameru. Ajmo svi.